Kada sam nedavno, gospodine Milatoviću, bio u pogonu ovde kod vas u 1. maju, gde radite pod zakupom, ovde je zaista bilo kao u košnici, mnogo radnika, sada je situacija kudikamo mirnija, zbog čega je tako, koliko vidim, samo nekih 20 radnika radi. Da, sad, u ovom trenutku radi samo krojnica, prilike toliko radnika, to je razlog taj što je bio prekid. Prekid je, nažalost, u ovom našem poslu jedna uobičajena pojava, pošto su svi poslovi ugovaraju sezonski, dakle na 5 do 6 meseci, i onda u periodu kada se ta jedna sezona završi, je, ovako da kažemo, česta stvar da se desi da period od 2-3 nedelje bude prekid, nekad on uspije da se prevaziđe, to je da se povežu sezone, nekad, nažalost, ne. U ovom konkretnom slučaju nismo uspjeli da povežemo odmah da počne i ta naredna sezona, koja je do duše ugovorena, ali, nažalost, 3 nedelje, možda i manje, smo morali da napravimo taj jedan kratak prekid. Kada se može očekivati da ponovo deo radne snage bude upošten i na kojim poslovima? Pa može da se očekuje do kraja meseca da će opet ta fabrika raditi punom kapacitetu, isto kao što je radila do sada na svim poslovima koji su do sada bili aktivni, sa jednakim brojem radnika koji je do sada bio aktivan, tako da to što se sada desilo, opet hoću da kažem da je jedna stvar koja je nažalost uobičajena i česta u tekstilu, u konfekciji. Pokušali smo da izbjegnemo, ali eto, nismo uspjeli, ali opet bih hteo da apelujem na sve one koji misle da će prekid biti duži, da se ne sekiraju, da posla ima, da je posao ugovoren i da će se nastaviti u istom kapacitetu kojem je bio pre prekida, samo za otprilike neke 2 nedelje od danas, možda nešto manje. Za koje partnere trenutno se posao priprema i ko su vaši partneri u narednom periodu? Pa, partneri su ti koji su bili i u prethodnoj sezoni, to je znači firma iz Italije, GPA, firma iz Nemačke Drajkon, firma sa Malte Vortex, tako da u tom smislu ne očekujemo neke promjene. Kažem, otprilike koliko vidim na osnovu količina koji su nam ponuđeni za posao, to su opet neke razmere koje su bili u periodu do sada. S obzirom na kvalitet koji se traži od strane poslovnih partnera, vi ste ovde u ovim prostorijama koje su sasvim dobro opremljene. Da li ste zadovoljni kvalitetom rada i šta kažu vaši partneri? Zadovoljan sam kvalitetom rada u većoj meri, ali moram da kažem da je postoji uvek i primetbe, da je konfekcija jedan posao koji se sastoji od puno ručnog rada i ljudski faktor je uvek taj koji ne može da bude perfektan, tako da postoje uvek i neke primetbe i male reklamacije koje moramo da smanjimo, koje uvek moramo konstantno da radimo, da ih održavamo na nekom minimalnom nivou. Tako da jesam zadovoljen, ali mislim da možemo da još radimo bolje i da možemo da postignemo još bolji kvalitet, kao što to kupci naravno uvek i traže. Ono što ljude pre svega zanima koji su bez posla, da li možemo da najavimo upošljavanje dodatne radne snage s obzirom na vaše planove koje imate? Pa, s obzirom na naše planove, neka procenjena količina, procenjen broj radnika bi bio u oko 350 u 1. maju i 200 radnika u Galiju, gde smo takođe mi isto zakupu i gde takođe radimo. Tako da je to neka količina koja je otprilike ista kao što je bilo kad. Zadovoljava vaše potrebe za poslom? Zadovoljava. Samo za kraj našeg razgovora, gospodine Milatoviću, da kažemo koji su modeli zastupljeni i koja je to količina proizvodnih jedinica koja se isporučuje i proizvede zapravo ovde u 1. maju, odnosno vašim pogonima? U 1. maju se proizvede 9000 klasičnih modela, otprilike to je neki mesečni kapacitet od 8 do 9000, znači to je neki kapacitet od 350 do 400 komada dnevno. U pitanju su modela klasična, dakle modela koja jedino u Srbiji može ovo proizvodi na tom sa tim nivom kvaliteta koje traže vinokupci, i smatram da ova oprema ovde koja postoji za to je namenjena jako dobra i da
u regionu isto ne postoji toliko kvalitetna fabrika sa toliko dobrom opremom i isto tako i sa radnom snagom, tako da te količine su prilike te koje planiramo i koje radimo već zadnjih mesec dana, a i koje planiramo da radimo sad u sledećoj sezoni. A kad reč o pogonu u bivšem Galanteksu? Bivši Galanteks proizvodi 300 komada dnevno, otprilike 6000 komada mesečno. To je u pitanju nešto drugačiji proizvod od klasičnog odela, u pitanju da je sako ili jakne ili kaput, ali najviše sako, onaj sportski koji je recimo poznat po tome što se nosi iz farmerice i u nekoj, da kažem, manje formalnoj prilici, ne mora da bude baš onako klasika kao što je. Sportska elegancija. Sportska elegancija. Hvala. Wow.